Pozdravljam sve unapred, iako se još niko nije priključio, jer je ovo sam početak live-a. Music. Pristižu ljudi. Kažite kako ste vi. Kako ste vi? Svi. Hvala na komplimentu. Pozdrav, lepa damo, divna i hrabra žena, šta mi sve ljudi pišu, hvala puno. Pozdrav i vama svima. Ponedeljak 20. decembar 2021. Da li možete da verujete da je ova godina skoro na samom kraju, mislim, jesmo na samom kraju kada za 11 dana slavimo novogodišnju noć veče i ulazimo u 2022. Svaka čast na razlikovanju od ostalih napućenih žena. Hvala. Stvarno hvala na... Evo odgovor za Marinković 582. Trenutno imam live stream, inače sam gledala film sa čerkom, pa onda ona sada uči za sutrašnju školu, to što su im danas rekli da treba. A ja, pošto nisam mesecima imala live stream, pomislih, što da ne. Eto, rekla sam malo pre uči, to je odgovor na pitanje. Anabela je 6. razred. Da, već 6. Tako da, što kažu kada dete tek kreće u školu, pa vam kažu, to kažem sad onima koji imaju malo, potpuno malo decu, brzo, strašno, brzo proleti vreme. Istina je, strašno brzo prođe. Meni je njen polazak u 1. razred po osjećaju kao da je to bilo pre, pa recimo, u vrh glave 2 godine. A to je bilo pritom u septembru 2016. kad je ona krenula u 1. razred. Još se ljudi priključuje. Neko mi napisao veliku poruku, posjećaš me na... No, koje više nema. Moga je bolje prijateljama dvojkova, ne. Pa pozdrav za najboljeg prijatelja od kume nene. Ne od nje najboljeg prijatelja, nego vašeg najboljeg prijatelja. Veliki pozdrav za njega od mene lično. Da, dakle, Anabela je 6. razred. Da li si vozač, da li imaš položeno? Ne, nemam položeno, zato što nikad nisam tela da budem vozač. Samo me je privlačilo u životu da vozim automobilčiće u Luna Parku. Što ko je pratio moje vlogove mogao je da vidi da to volim. Ja mislim da u 2 ili 3 vloga imam kako vozim automobilčiće, ali nemam. Nemam položen vozački, niti mi treba, niti želim da vozim u ovakvom gradu koji kao New York ima saobraćaj. O, hvala. Hvala, Dijana. Hvala. Ima saobraćaj naš grad kao gradovi, najveći, najludački gradovi što se tiče saobraćaja.
Odgovor za pesmu, da nemam u planu da objavljujem novu muziku, bar ne u skorije vreme. Nemam pojma kad ću da se uopšte bavim muzikom u budućnosti. Eto, to je najkraći odgovor. Odgovor za make-up, pa to što je bilo, to i dalje imam što se tiče zdravlja, ali sam dobro i hvala na pitanju. Sad, nešto sam možda propustila, pa... Ne, to samo je gomila ljudi koji se priključila, ja sam mislila da sam propustila pitanje i... Za duet pitanje, izvinjavam se, ali ja ne znam ko je to, tako da ne znam da li bih snimila duet sa Didi, pošto ne znam i nisam čula kako ta osoba peva, ne mogu da kažem da li znam ili ne. I moraju da me shvate ljudi da ja skoro da uopšte ne pratim muzičku scenu Balkana uopšteno. Pratim šta se dešava na inostranoj sceni, koliko mogu i koliko stignem. Ne gledam Zadrugu. Da li koriste nešto od lekova? To je intimno pitanje vezano za lekove. A nažalost ne postoji lek za to, tako da neću da pričam uopšte na tu temu. Je International Diva. Pa dobro, i neki joj sa srećom i sve najlepše, ali ja stvarno izvinjavam se, nisam čula. To je zato što ja ne pratim baš to sve oko nove muzike. Uživam da gledam, da slušam staru muziku, da gledam stare starinske filmove. Evo danas smo baš gledale čerka i ja Dean Martina i Jerry Lewisa iz 49. film koji ja nisam gledala još uvek, evo do danas. Pa smo uživale, ovih dana slušam mnogo Peggy Lee, Julie London, Doris Day, Perry Como. Još se ljudi uključilo. Da li bi ušla u zadrugu za neku veliku sumu novca? Ne. Ne. Ne bih ušla. S obzirom na to kakva sam osoba i da sam vrlo, kada mi neko stane na žulj, da sam vrlo svađalački nastrojena, to bi vrlo bilo interesantno za emisiju takvog tipa, ali ne znam da li postoji suma ikakva, znači najgrandioznija. To ako bi neko platio velike pare da uđem na nekoliko sati, onda da. Na nekoliko sati, znači u jednom danu, samo nekoliko sati, a da bude stvarno, da su stvarno ogromne pare. Onda bih. Eto ga, potpuno iskren odgovor. Ali, evo, pita i neko drugi za novu pesmu. Mogla bi nekada snimaš live sa čerkom i mužem, super ste, zanimljivi. Snimala sam više live-ova sa Anabelom, sa čerkom, ja sam više puta, a sa mužem sam imala, da pamtim, dva live streama, a zajedno nas troje, da smo mi u live streamu, nismo snimali, ne snimali, nego puštali u promet nas troje live streama. Znači, ne, ove godine Prag ne, nažalost. Tam. Mislim da sam propustila neke i stižu mi nova pitanja. Moj tata je dobro, hvala na pitanju. Baš novo godine smo načekali uz tvoje, uz Frank i da znaš što mi je omiljena. O, neko mi je napisao, prošlu novu godinu smo dočekali uz tvoju pesmu Franky, da znaš što mi je omiljena. Hvala, baš mi je drago. I ja mnogo volim Franky. Mnogo je lepo, takođe meni je lepo osjećaj kad pevam Franky.
Sad scrollujem nazad poruke jer mislim da je bilo nešto da je iskočilo kao pitanje. Okej, za prak sam odgovorila, live sve sam odgovorila. Ovo su sad razni koji su se uključili. O, za zadrugu sam odgovorila. Onda dobro, možda ništa nisam propustila. Neko je napisao i meni je Franky favorit. Baš mi je drago. Ja sam malo promukla što možda čujete, pa verovatno mi nije baš lako da pevam, ali hoću da probam, jer nisam uopšte danima pevala zbog kašlja koji sam imala nekoliko dana. Ajde baš da čujemo. Test. Frankie, they say, why don't you forget about that? There is much more in this world. Skoro pa 100%, 100% odlično, dobro. Nisam stvarno danima pevala ni uz jednu pesmu. Koje sam godište, pita šarena laža. 85. 36 godina imam. Pozdravlja me Đorđević Marina, pozdrav. Puno ljudi se priključilo. Uživo je još bolje, Doris. Hvala. Frankie, ja mnogo volim tu pesmu, ali oni koji su pratili u intervjuima vezano za tu pesmu moje odgovore, znaju da je mom tati ta pesma favorit. Mada cijela moje porodici, svi vole Frankie. Koji Karmin je u pitanju? U pitanju? Pa nije bilo pitanja, niti je bilo da se spominje nikakav Karmina. Okej, okay. Ovaj sad je Looms. To je sad koji imam na ustima, je Looms. Želim da pustim muziku jer mi je strašno čudno kad je tišina. Uvek, za svaki live imam muziku, tako da je zato čudno. Miks. Samo no copyright smem da puštam zbog prava. A ovo je sad neki ambijent. Pusti Franky, kumim te. Da pustim Franky. Kumim te, dobra je ta, dobra, dobra. Kumim te, ja često izgovaram, kumim te još od detinjstva. Pa su se stalo smeli svi, uključujući i mama i tata, izaze kao, kumiš, kumiš, kad nekom kažem kumim te, to i to. Bila sam mala još kad sam to izgovarala. Ajde, da nađem u svom kompjuteru Franky. Franky je sa drugog valjda albuma. Koji je vrlo moguće da ja uopšte nemam ovdje u kompjuteru. Ha, ha, ha. Naravno, mogu da pustim s YouTube-a. O, našla sam je! Sad gledam. Da li ćete da mi pusti program ili moram ja da prevučem? Da prevučem. Ok. Dobro, stiže. Da li više voliš Pink ili RTS? Nemam da preferiram više jedno od druge televizije. Kad ide nešto interesantno na jednom kanalu, onda ću da gledam to. Ako ide nešto na drugoj, znači to važi za sve televizije. Nemam omiljeni televizijski kanal. Okej, Franky, evo. Za one koji su tražili. Ide Franky. Još ljudi se priključilo. Pozdrav svima koji gledaju. Proveravam koliko posto ima. Dobro, imam još baterije.
us hugging back then. He wasn't my, but she was cool. Ovo je sveže oprana kosa, ide na sve strane. Do you know where is that man? Frankie, they say, why don't you forget about that? There is much more in this world. So Frankie, they say, why don't you forget about that? There is much more in this world. Velibore, također pozdrav. Za Šaranu odgovor, to je intimno pitanje. It's him that came too late. And my life wasn't ready for that date. He never called, he never came. I was eto, da nije traženo Frankie, ja je ne bih puštala. There is much more in this world. So Frankie, they say, why don't you forget about that? Much more in this world. Why don't you forget about it? Why don't you forget about it? So Frankie, they say, why don't you forget about that? There is much more in this world. Okay. Zvezdice. U zdravlje sa vodom. Laura, pozdrav za Lauru. Veliki pozdrav. Ok, vraćamo se na No Copyright Music. Eto, nadam se da ko je tražio Frankie, da je sada zadovoljan, zadovoljna. Još se ljudi priključilo. Pozdrav svima koji se priključuju. Nema na čemu, eto. To sam dobila na ispunjenju, pa eto. To je da najmanje što mogu da učinim da pustim pesmu koju mi traže, a da je pritom moja. Pa samim tim neće biti blokovan live stream posle. Za 11 dana, 31. decembar i onda ulazimo u 2022. To zvuči toliko čudno. I ova godina mi je proletela. Bila je još brža nego prošla godina. Da li ću sačuvati live? Da. E sad, pitanje je da li ću uspjeti da sačuvam onako, da odmah stavim da mi se sačuva u telefonu, ali da, stavit ću ga. Da bude da je šerovan kao post. Evo i Ivica se priključio, pozdrav. Da li sklaža koronu? Ne, nisam. Vakcinisana jesam, ali nisam preležala koronu. Pozdrav. Ja to sada stvarno vidim da se priključu ljudi i onda mi je glupo da ne pozdravim. Maše.
Meni je omiljen If You Continue. Oh, drago mi je. Ja mnogo volim If You Continue. To make choices so bad, you may end up somewhere even more sad. Milica mi maže. Mašem ja! Eto vas da pitam onda. Kad vi idete u kafić, baš da hoćete kafu, koju kafu pijete? Da li je to običan espresso ili neka mlečna kafa, kao što ja volim latte i volim belu moku. Ajde vi kažite. Svaka tvoja pesma. Ma svaka tvoja pesma je nešto posebno. Hvala. Produženi sa mlekom, a tako i moj muž isto, produženi s mlekom. Duži s mlekom, kapućino, kapućino. Ok. Znači najviše pola pola, kapućino ili duži sa, produženi sa mlekom, da. Tako, moj muž je najčešće da pije taj produženi s mlekom, ali kad idemo u kafiće, onda uzima hladnu moku. A, eto. A neko ode u kafić i naruči rakiju, okej? Okay? Ja ne pijem alkohol, tako da je meni da uzmem vodu i kaficu. Ovo nije dobro što mi se pustila pesma koja nije no copyright, pustila se Rita Ora, ja nisam primetila. Ugasila sam. Uvaš nisam primetila kada se pustila, ja samo slušam, čujem da je muzika u backgroundu i onda shvatim, ovo je Rita. Nadam se neće biti blokirano. Kafić mjesto u gradu gde se možeš sresti, jel imaš omiljeni? Imam pa bilo koji... Coffee Dream u gradu, tamo ljudi mogu da me vide i ugledaju, mene i muža. Rita Ora je Albanka, da, jeste, to je bilo pitanje za mene. Gledam da li je bilo... Ne, nisam, dobro, samo su se priključili ljudi, pitanja nisam propustila. Dakle, no copyright mi treba, no, ono, to je čak na, aha, razumem, to je bilo na listi pod electronic music. Na playlisti, dobro. I onda je bila i no copyright i regularna muzika. Pozdrav ovima koji su se uključili. Je li vam ova tema okej, ova sa zvezdama? Ili izgledam čudno sa ovom temom. Art of Silence. Al kako je divota imati premium YouTube i da ne budem zatrpana sa reklamama svaki dan. Još ne mogu da se naviknem, pošto tek od skoro imam taj premium. Ni u jednoj firmi nisam zaposlena, ako ste na to mislili za zaposlenje. Koliko je pitanja. Sad čekajte. Pesma. Svima nam je tesna koža. Sad od ne vidimo drugih pitanja. Svima nam je tesna koža. Tako, autentična, opisuje celokupnu situaciju u kojoj se nalazimo. Jeste. Svima me tesna koža, inače meni je jedna od najdražih pesama. Jel bi se prijavila na Beoviziju? Ne bih. Mislim da tvoja muzika raslužuje da se čuje izvan granica naše zemlje. Pa, moja muzika se čuje izvan granica toliko koliko
zbog YouTube-a, pa onda ko naiđe i onda im se svidi. Mnogi ljudi, to sam rekla kroz godine, su mi pisali iz raznih zemalja. Znači, ne ljudi naši koji žive u drugim zemljama, nego pravi Finci, Norvežani, Amerikanci, Australijanci. Ja sad ne mogu se sjetim. Da, sad, zato što ih je bilo više. A naravno i naši ljudi koji žive po inostranstvu, pa onda oni puštaju svojim prijateljima. I tako da baš vole moju muziku. I tako još od tada, od 2012. kad sam prve te svoje pesme pustila u promet i kad je izašao prvi album. Hvala, Milice. I hvala na komplimentu. E sad ću obući svoju košuljicu. Dovoljno sam bila u kratkim rukavima. Vreme je za džins! I vreme je za kratku pauzu. Halo! Evo me natrag. Da, dobro je grejanje u stanu. Hvala na pitanju. Samo sam ja zimogrožljiva. Tako da ne mogu da budem u kratkim rukavima. Tek tako. Samo ako je stvarno vruće i ulazi vrućina od spolja kroz stakla, onda mogu, ali moram da budem u rukavima. Ok, bilo je da mi piše... Ti se ne menjaš, isto izgledaš kao i pre 20 godina i svaka čast. Zaslužuješ genetika ili ne? Zaslužna genetika ili nega? Genetika. Genetika. Ja uopšte ne idem u kozmetičke salone, uopšte nemam da mažem neke kreme, bilo kakva sredstva za kožu. Bude da osetim da mi se zbog radijatora, zbog suvog vazduha, kad osetim da mi se malo u nekom predelu osušila koža i da je kao suvkasta, ne kao suva ekstra, nego suvkasta, ja pomislim, trebalo bi da namažem neku lažnu kremu. I onda zaboravim na to i ne namažem. Pa onda kad se setim, onda kažem, kremu bi trebalo verovatno zbog suve oče. Jer ne imam inače suvu kožu, imam normalne. Tip kože mi je da je normalna. Ali i onda kad namažem, onda mi bude čudno. Iako se brzo upiju te vlažne masnu kremu, ne mogu ni da pomislim da mažem nešto što je masno. Ali da, to kako izgledam isto je genetika, verovatno i način života, to što ja volim da kažem ne konzumiram cigarete, zato što ako bi rekla drugačije, moglo bi da se katuje i da se samo izdvoji ta rečenica kratka i da onda ljudi prave razne kretenizme od te rečenice. Dakle, ne konzumiram cigarete. Kad ste me videli jesenas i početkom zime par puta s cigaretama, to je bilo kratko i nisam u pluću udisala, nego sam samo što kažu žargonski pućkala, kao kao budalica. I uopšteno živim zdravo, a nisam opterećena time kao da se mora da ne znam, ne sme takva i takva hrana ili nešto. Ali inače ne jedem masnu hranu, možda ima veze s tim, ali ne zato što zbog zdravlja, nego zato što ne podnosi masnu hranu. Jedem puno salate, raznih salata, i što se tiče
kada stavim šminku, obavezno, i šminkam se malo, ne stavljam tečne pudere i to. Kad znam da sam našminkala, onda apsolutno vrlo brzo posle toga čuf, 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 skidam sa nekoliko preparata šminku, ne ostavljam da se upije u kožu, možda ima veze i sa tim. Ali genetika sigurno u prvom mestu. Moja mama dan dani joj ljudi ne veruju kada je, na primjer, sa mojom čerkom kad je na polju u kupovini ili negde i kad kažu, ako prokomentarišu da je to da je kao čerkica, ona kaže ne, to mi je unuka ili ako je moja čerka, kaže bako, ne znam, to i to, oni kažu kako baka, kako vi možete da budete baka, ne izgledate kao neko ko može da bude baka, bukvalno stalno takve rečenice čuje moja mama, zato što stvarno i ne izgleda, nema bore, redovno farba kosu i onda zbog toga što nema bore i ima tako lepo i veselo lice, onda ljudi stvarno budu kao, a, kako baka, kako vi možete da budete baka? Tražim. Neću. Inače, na primjer, šta koristim redovno, ali nije za lice, je krema za ruke ova, Dove, koja je kao kokos. To koristim redovno za ruke. Ali za lice uopšte. Muzika. Memories, tako piše. Onda, što se tiče ove zime, što se tiče prvo onih kiša, pa onda onog snega, kiše sam još i prihvatila, jer nemam ništa protiv kiše mnogo. Kada su poplave, onda mi bude strašno žao. Ali sneg, bila sam radosna kad se istopio. Ja sam ga snimila, lepo napravila mali kao spotić. Sa onim snegom kada veje, ono jutro kad je vejalo. E, sad moram da odgovorim što ima pitanja. Mnogo ličiš na oca? Hvala. I'm Still There mi je predobra pesma. Izvinjam se što sam propustila neke stvari, ali su mi otišli gore pa nisam videla. I'm Still There je i meni među najomiljenijim pesmama. Hvala. Zašto nikada nismo videli tvoju mamu, kako ona izgleda? Moja mama je više puta bila, da je prvo ima na mom Facebooku slika sa mojom mamom. I ne mnogo, ali ima. I moja mama je bila više puta kad su bili intervjui sa nama porodično, pa na naslovnoj strani ili unutra kao veliki intervju, tako da vratno ste samo propustili. Da li pazim šta jedem? Sad ne znam šta tačno znači ta rečenica. Šta si završila? Jel si studirala? Ne, nisam studirala. Da li kuvaš? Kuvala sam, ali zbog zdravstvenih razloga mi je mnogo lakše to što imam tako sjajnog kuvara u mužu, jer stvarno sjajno kuva, tako da kada nam je do domaće hrane, onda kuva moj muž. A kada nema snagu ili energiju, onda naručujemo hranu, tako da onda ni nemam to kao obavezu da moram da kuvam. Da li bi promenila nešto na svom licu? Kod plastičnog hirurga ne, ništa ne bih menjala. Idem dalje s pitanjima. Da, evo još neko ko koristi onu kremu za ruke.
Još ljudi se priključilo, pozdravljam sve. Ne znam na što se odnosi. Da li mi smeta što sam poznata? Ne, navikla sam jer sam od detinjstva poznata, ne smeta mi. Imaš i vlogove na YouTube-u. Mamo, da. I još ljudi se priključilo, pozdrav. Evo, što meni mašu, pa onda i ja da kliknem da mašem. Wave, wave. Ali sada da isključim malo efekat. Za one koji su se tek priključili. Nećemo ove lude efekte ni crno-belo. Okej. Okay. Evo. Pozdrav za ljude. Da li voliš da se slikaš sa fanovima, je pitanje. Volim, hoću da kažem, pošto sam se zbunila, sam pročitala pitanje za Kiku, pa me je to potreslo, jer sam se baš potresla vezano za to što se Kika, youtuberka, što se ubila, mnogo mi je žao, strašno mi je žao. I šta mislim o cyberbullyingu? Naravno, sve najgore mislim. A strašno mi je žao za te devojke i da nije imala negde sa strane neku mogućnost, neko ko će da joj bude podrška toliko dovoljna da ili da nije stavila nešto kao na primjer da se ne stavljaju komentari ili da neku vrstu zaštite još. Mnogo žalosno, strašno žalosno. Da se vratim na pitanje, da li se slikam sa fanovima, uvek se rado slikam kada neko ko je fan ili ko se predstavi kao fan mene ili naših emisija ili uopšteno naše porodice i našeg grada, kad neko i da me zamoli za sliku, nikada nisam odbila. Ali izvinite, sad malo sam se zbog onog pitanja za Kiku, malo sam se ovako zvučim zbunjeno, jer me to sad potreslo. Nisam devojku poznavala, ali mi je baš mi je to. Neko mi piše, predivni ste, pozdrav iz Valjeva. Pozdrav, hvala. Ajmo još neku, no copyright muziku. Da mi bude neka duža muzika, da ne moram se okrećem stalno. Ne znam to za vlog, odgovor je da ne znam, uopšte. Pesma od Igora Starovića. Kristina, gde si sad je bila? Da, ovaj, to znam, to sam čula. Šta misliš o baka prase tu? Ja ne pratim uopšte youtubere. Ja ni ne znam tačno šta je bilo što se tiče njih dvoje, kakve su bile uvrede i to, jer pošto ih ne pratim celu tu scenu i te stvari, onda ne znam i ne mogu da odgovorim na to pitanje. Znam da je ta ha ono, haos i sve oko toga, ali niti ga znam lično da bi mogla da kažem šta mislim. Ja mogu da kažem za neku pesmu šta mislim o pesmi, šta mislim o filmu, to što čujem ili vidim, ali osobu moram da upoznam da bih znala šta mislim. Snimio pesmu koja je nju ponižavao. Pa to je beskrajno ružno i neću ništa više reći sem toga. Uopšte ponižavati nekoga, čak i da nije javno, nego javno
na kratku relaciju javno da konuka u školi da ponižava nekog i to, znači to je već strašno, ili na poslu da neko ponižava nekog, to je strašno. A kamoli ovako da onda to ljudi, milioni ljudi slušaju, gledaju, da ne, mislim, strašno. Koje mi je omiljeno putovanje? Ma to je lepo pitanje i malo, ok, ajde da skratim. Možda kad smo išli, pa svaki put kad smo išli u Španiju porodično, sad ne znam, ajde da se odlučim da od ta tri 90-te, 96-te i 97-me, kako nervozna muzika, ovako sam radila, kao, da se sklonim od nervoze. O bože, bože. Da su mi, okej, okay, najdraže su mi onda recimo 96. i 97. u Španiji, kad smo bili porodično, omiljeno putovanje mi je naravno i prvo letovanje s mojim mužem, tad još nismo bili u braku, nego to je bilo godinu dana prevenčanja. Da li tvoju ćerku gledaju drugačije u školi jer si ti poznata? Ne, zato što oni uopšte nemaju pojma ko sam ja, niti znaju uopšteno za moju porodicu, ta deca, cela ono, istorija, kad šta, pesme, muzika, grupa, emisije, oni su svi mali, oni su svi ili 2009. ili 2010. godište i uopšte ne znaju. I ako su malo upućeni, ništa to njima ne znači, tako da ne. Hvala Bogu pa je ne gledaju drugačije, osim što su neki bili pre da su svesni kako, na koji način ona priča i koliko je vokabular kakav ima i da priča kao odrasla, pa je deci bilo čudno na početku, ali su se navikli. Mnogi su se priključili, pozdravljam sve. A sad mi se skoro desilo na polju, što se tiče onoga za poznatost, da sam imala potpuno kapu nabijenu na glavu ovako zbog hladnoće, šal, i da je jedan, mislim da je mlad, to uspomene mi je, sve jedno koliko godina ima, jedan čovek, mladić, je bio ovako, kružio oko mene, ovako imao facu i ovako mi je skoro ulazio u facu i ovako gledao, a on je prvo normalno hodao, prošao, valjda mu se učinilo da sam to ja, i onda se vratio nazad i bio kao ovako, i ono kad vam rekao ovako da vas, i onda kao ovako, i ja sam taman sad nastavila dalje jer sam samo zaostala na trenutak zbog nečeg i onda sam nastavila da hodam i on je ostao tako kao a, i to mi je bilo presmešno. Još ljudi se priključilo, pozdrav svima. Ne mogu da mašem svima, evo sad samo u kome stignem da kliknem wave. Okej, evo, znam da nisam svima kliknula wave, izvinjavam se, ali dotle sam scrollovala da vidim pitanja. A ova nervozna muzika mi stvarno uopšte mi ne prija. Dobro, pustit ću svoju muziku. Kremu da vratim, vodu da malo pijem. Da, htjela sam da kažem ko je propustio, koliko jezika govorim, engleski, italijanski, sam bila čak i učila, ali mi uopšte nije išlo dobro i onda sam prestala da ga učim. Šta voliš da radiš kad imaš slobodno vreme? Volim da igram igrice. Nintendo Switch ili Wii. Ali ne volim sama da igram igrice, nego u paru.
ili sa mužem, ili sa čerkom, ili nas troje zajedno. Najviše volim da igram igrice. Obožavam. I naravno volim da gledam serije koje gledamo i filmove i da slušam muziku i da pronalazim novu muziku koja nije da je nova, nego da nisam ranije znala ili čula, a možda bude iz bilo koje dekade. Odgovor za proširenje porodice je ne. Koja ti je... Pa imamo dve mačke, tako smo proširili porodicu. Koja ti je omiljena igrica? Switch Party Superstars, to je ova koja je izašla na jesenas. Tam je najomiljenija. Svi Mario Party su mi, da ih obožavam. Osmicu najmanje volim, Mario Party 8, ali od devetke nadalje 9, 10, Switch Party i Switch Party Superstars. To su mi najdraže. Volim naravno kart. Volim Wii Party gde ima onih raznih igrica. Volim te tako gde su razne igrice, a da je sve dovoljno bezazleno. I hvala na tom pitanju. Gledam se, onda nisam što propustila. Dobro, idemo dalje. Jel si igrala Sims nekada? Jesam, igrala sam Sims kad se pojavio, ali mi nije bilo zabavno. I znam da se od tad pojavilo još 500 verzija, ali nije mi interesantno to. Jel može preporuka za seriju i film? Za seriju Ted Lasso, apsolutno. Jedna od najboljih serija u poslednjih 30 godina. Jason Sudeikis, ko je gledao SNL, zna ga odatle, ili iz raznih filmova kao Terrible Bosses, odatle njega znate. Fantastična serija, dešava se u Engleskoj i o fudbalskom timu je, ali o njima privatno i o timu. Tako je realno napravljeno, najviše je komedija, znači na prvo mesto je komedija, nema ništa krimi, nema nikakvih teških drama, vidi se da kad je neko u nekom problemu ili drami, malo se oni posvete tome, ali vraćaju odmah na humor. Tako da Ted Lasso je preporuka za seriju. Takođe, Men of a Certain Age, što je serija od pre 10 godina, ima 2 sezone, nažalost samo 2 sezone. Znači, Men of a Certain Age, to isto preporučujem, igra Ray Romano, igra jedna od glavnih uloga. Mnogo, mnogo dobra serija. Američka. Za film, moram da se malo prisetim i podsjetim. Ali evo, uzet ću iz fioke moje koja mi stoji da me čekaju filmovi koje treba da režem na diskove. Ali samo da vidim koje je bilo još pitanje da ne bi bilo da sam propustila. Da li imaš tetovažu? Nemam tetovažu. Ok. Još se ljudi priključilo, tako da pozdrav. Pa, samo vidim da li ima da je neki novijeg datuma. Zato što verovatno, mada ja mogu da vam kažem naravno i starije, pa da vam preporučim razne filmove. Ajde, da vidim da li ima neki da je novi. Pa, ko nije gledao trilogiju, Simon Pegg igra glavnu ulogu, Hot Fuzz, i to ima, u 3 dela su filmovi u nekoliko godina. Naprimjer, to je preporuka ko voli komedije. Samo gledam, ali sam nešto propustila. Jel si gledala seriju Crna svadba? Ne, nisam. Gledam dalje. U kakvom si odnosu sa sestrom? Dugo niste zajedno snimala. U odličnom smo odnosu, ali kad se vidimo ne snimamo, nego pošto ona živi na drugom kraju grada i onda nije kao nekada što se tiče
toga koliko se često viđamo. Viđamo se, ali nije nam do snimanja kad se viđamo, nego nam je do pričanja, da se časkamo i da delimo iskustva, šta nam se izdešavalo, gde je ko bio, šta je ko uradio i onda pričamo zajedno, onda sednemo svi zajedno, nekad samo nas dve, ali najčešće mama, tata, Anita i ja, Anitin muž, moj muž, Anabela bude tu, bude baš gužva i onda pričamo. Ali u odnosu smo u istom kako smo bile i pre, a to znači u najlepšem. Baš sam danas rekla mom mužu, ali to se kunem da sam baš danas rekla, kako mi nedostaje kroz detinjstvo, kako mi Anita čitala priče i stripove i pravila za svakog junaka je bio drugi glas. I čak i kad, ja znam da čitam od 4. godine, tad sam naučila čitam, ali ja sam i kasnije sa 7 godina sam isto voljela da me čita i onda se smestimo na divne, u sobi našoj, pa divni mekani jastuci i onda ja jedva čekam da sada kada stigne novi strip u kuću ili nova knjiga, da mi ona čita sa raznim glasovima. I to mi je bilo, i Anita mi je čak rekla pa nekoliko meseci da i ona, da često pomisli na to i da njoj isto nedostaje to. I, kad smo, i da gledamo crtene filmove zajedno ili filmom uopšteno zajedno. Otkud ideja za ime Anabela za čerkicu? Pa od inspiracije bila pesma mog tate Anabela i Vivaldi, pesma koja je iz 1982. Ja je naravno ceo život znam. I tako da, eto, odatle ideja iz pesme. Može i neki stari film. Pa eto, od starih filmova preporučujem sa Bette Midler 2 filma. Jedno se zove Plaže, na engleskom Beaches, a drugi je Stella. To su 2 filma sa Bette Midler. Oba su filma drame. Samo gledam šta piše. Dobro, ovo sam odgovorila. Još ljudi si priključilo. Pozdrav, da li imaš... To piše sina? A, da, imaš sina, izvinjam, ne znam prišta, da li imaš sina. Moram da uzem lupu, zato što ovdje mi se provide slova. A, kad kliknem, onda se vidi više. Aha, sad se vidi, dobro. Morala sam da klikćem na rečenicu da bi se vidjela. Da imaš sina, kako ime bi mu nadenula? Da imam sina. Uroš? Možda Uroš? Ili Viktor? Ne znam. Ta dva su mi pala na pamet. Muzika, to sam htjela da pustim i da kažem još za filmove. Da, znači, ta dva sam filma rekla od starih, zato što sam... Imam ih ovdje ispred sebe, pa zato. Ne znam, za one koji vole iz 90-ih filmova, onda, na primjer, Reality Bites sa Reality Bites. Sa Winona Ryder, to je iz 94. Ethan Hawke, Winona Ryder, ko nije gledao, a volite zabavne filmove iz 90-ih. Evo, neko me pita opet, to sam danas već odgovarala, ovo je neko drugi, koje si godište, 85. Dalje, još se ljudi pridružili, koliko si visoka i teška. Kad sam se posljednji put merila, sam imala oko 58 kilograma, a visoka sam 169. Zburila sam se u trenutku, da, 169 sam visoka i oko 58 kila imam. E sada, da li, pošto je to bilo pre neki mjesec, da li imam sada 57 ili 59, ne znam, rekli su mi moji skoro, kad su mi vidjeli da mi se čini da sam smršala. Mene to ne interesuje koliko imam kila, vrlo retko stanem na vagu da se merim. Još pitanja, koju EXQ grupu? E, hvala, pitanje vezano za muziku. Koju EXQ grupu porodično najviše volite? Porodično, bilo dugme, riblju čorbu ili bajagu instruktore? Pa od svih navedenih grupa, cijela moja porodica voli po neku pesmu. Verovatno će biti da kad se svi skupimo, da bijelo dugme ima najviše poena. ali kod mene lično, bijelo dugme i bajaga. A kod Anite sve tri grupe.
A moja mama, ja mislim da je za nju da isto važi. Da onda kad se sve zajedno sklopi, bude da svi imaju dosta poena, ali moguće da bijelo dugme za nijansu više ima poena. A pritom niko nije pitao za poene. Moram da izbrišem nos, izvinjavam se. Imam probleme sa sinusima već godinama unazad. I onda samo jedan put krene jedna nozdra da mi blago curi i onda maramica. Da. Riblja čorba, bajega, da. Ali meni lično je bijelo dugme da ima najviše pesama da od njih volim, pa na drugom mjestu bajega, pa na trećem riblja čorba. Pozdrav, neko mi se raduje. Pozdrav. Što se tiče onih filmova i serija što me neko pitao, šta još da preporučim? Od serija Brooklyn Nine-Nine, ko voli komedije. Evo, neko kaže da je isto se zvezano za nos. Šta mogu još da vam preporučim jer mi je bilo da se traži. Ali Ted Lasso stvarno, toliko volim i toliko mi je žao što imamo muž i ja samo još nekoliko epizoda do kraja ove druge sezone i sigurno će da bude treća sezona i radujem se da bude. Jedna od serija koju volim i koja nemam pojma kad će biti treća, najavljena je odavno su je najavili, je Barry, da, Barry. Serija o tipu koji je plaćeni ubica. Bilo je dve sezone, onda je najavljena će biti treća, onda se sve poremetilo zbog korone, a vrlo se radujem. Zato što je strašno kvalitetna serija. Sam dobro, ovo sam pročitala. Pozdrav za ljude koji su se priključili. Evo, stavljam wave. I opet kažem, ne mogu da svima stignem da kliknem wave, jer je mnogo se ljudi priključilo. Tup. A, klik će, malo ono neće. Okej, okay, onda da se kaže da ja kažem, da mašem, kad neće da mi prihvati. Htela sam da vam kažem vezano za emisiju kad sam gostovala letos Noć na 33 obrtaja, da se nadam da je većina vas gledala, jer ima baš da se gleda i da se čuje. Ako nije, eto moja preporuka za to. To je sat i 40 minuta, sve vreme da sam odgovarala na pitanja i da se puštala moja muzika. I to je bilo letos, to je bilo noć 12. na 13. avgust i bilo je vrlo interesantno. Na Radio Beogradu i Tanja Gajović i super atmosfera i bila je posle ponoći, emisija počela i 2 sata trajala. Tako da, eto, ko nije gledao, nek gleda i sluša to. Na YouTubeu je celo gostovanje. Propraćeno slikama i videosnimcima i sve. Muzika. Okej. Okay. Eto još jedne moje pesme. Da nam budu u backgroundu. Trying to let go.
It's not what I can be. I am all around you, trying to let go. I am all around you, trying to let go. Još ljudi se priključilo. For me you are the best. Ako ima još nekih pitanja, slobodno pitajte. Jer sad sam gledala sat i vidite već 10 do 11. Još ljudi, pozdrav! O, pitanje. Proteklih godina i više dana mnogo ljudi sa muzičke i glumačke scene je otišlo. Da li postoji neko kog vam je porodično najviše žao? Mnogo ljudi. Velika je, nažalost je velika lista. Tako da neću da izdvajam sada specifično, ali pa potpuno je svejedno da li je taj neko bio da je već stara osoba ili da je neko ko je mlad. Kada se talentovani, dobri ljudi razbole i onda nažalost umoru potpuno, a još što je mnogo ljudi od tih ljudi koji su umrli, da su bili sa nama, da smo bili prijatelji, da smo bili sa nekima naravno bliži, sa nekima manje bliži, ali da smo bili u odličnim odnosima, tako da neću da mi ove zvezdice leluju preko mene kad je došlo na temu toga. Mnogo ljudi je, nažalost, umrlo tužna tema. Evo, pozdrav i za Slavicu koja se priključila, i za Mladena. Za sve, mislim, koji su se sad priključili. Gledam koju ću pesmu da pustim. Možda Another Day. Mnogo mi je čista kosa. Mnogo je, da, mnogo je čista i onda ovako ide ileluja. O, hvala za sva ova srca. Evo i ja da stavim. Al, također se mnogo ljudi i otuđilo. U mom slučaju ja sam ta koja se bila, da sam uzela da se sklanjam od raznih, već prethodina znam koliko godina, da se sklanjam i da, zato što ne prihvatam, hvala Slavice, ne prihvatam da neko se odjedanput ponaša kao budala. I onda sam ja bila ta koja je prekinula, nisu to ni bila prijateljstva, poznanstva prethodnih godina, to je znači još pre korone, ali sad baš za vreme korone bilo da je jedno prijateljstvo, očigledno nije bilo pravo prijateljstvo. I to mi je bilo onako baš krivo, jer sam ja ušla svim srcem u to, ali
druga strana ima očigledno da je, da nije bilo to to. Eto, što se tiče prijateljstava i ljudi koji odu. Znači, ne mora neko da umre da bi, da bi otišao i da bi nestao iz života. Ali naučila sam davno ono da nije džabe kada neko vam nestane iz života i to da sve ima svoj razlog. Baš su ti lepe pesme, neke možemo čuti i vidjeti u smeh terapiji, da, jeste, neke su i u smeh terapiji. Pitanje, kako je Boris? Hvala, dobro je. Dobro je i ima 71 godinu. Oni koji ga prate na njegovom Facebooku i na Instagramu, onda su vidjeli i sliku sa tortom. I pre toga na televiziji, na RTS-u je rekao to da će da puni 71 godinu. To je bilo malo pre rođendana. Pa su se ljudi šokirali. Kao kako, kako je moguće? Pa eto, tako se i meni čude. Skoro mi je neko rekao, sad pokušavam se setim gde je to bilo. Gde sam bila, gde mi je rečeno da ja nemam ja više od, šta su rekli, 19 godina, tako nešto. Gde sam to bila? Pokušavam sad da se setim. Ne mogu se setim. No. Pa dobro, matoro to. 36 godina, nije ni čudo da zaboravljam gde sam bila, pa mi je neko rekao, zezam se, znam da nisam matora. Tako da, 36 godina imam i onda se ljudi čude. Kako možeš da ima, kako 36 godina, izgledaš isto, izgledaš isto. I radujem se zbog toga što izgledam isto, ali sigurno da ima promjena, ne mogu da izgledam potpuno isto. Evo sad ja ovako dižem kosu, kao ono doba kad sam imala baš kratku kosu i to, da vidim da li izgledam isto. Evo je to. Vito. Lavlja griva. Lavlja griva, lavlja griva. Tarararararara. Bidiru. Dobro. Hvala na komplimentu za moje pesme. I ja sad završavam sa live streamom. Da se zahvalim svima što ste bili učesnici ovog live streama, da kažem da vam želim cijela ova nedelja da vam bude uspješna, lepa i šta god da ste planirali da radite da vam bude super i što bolje. I želim vam, šta vam želim, da imate puno lepih imate puno lepih trenutaka koji su kao iznenađujući, niste očekivali da ih je puno. Neko mi je napisao da misli da bi mi dobro stajala duža kosa na dogradnje. Ja sam imala mesecima na dogradnju, od septembra meseca do proleća ove godine sam imala da mi je kosa do ovde i onda mi je dojadilo i onda je to bilo skinuto. A ova kosa, pošto je kovrđava, ona se uzdiže na gore. Inače, je meni kosa negde dovde, čisto da znate. Kosa mi je dovde, ali kovrđe koje su mi pozadi sve, ona se podigne. I onda izgleda kao da je kraća, a nije kratka. Najozbiljnije kunem se da mi je kosa dovde. E, dobro, razni su se priključili baš sad kad ja rekao da izlazim odavde, izlazim iz live streama. Pozdrav za sve. Uživajte što god da radite. Vidimo se na ovom Instagramu svakog dana. Ja mislim da svakog dana stavim po nešto. Ako ne svakog, onda stavim bar nekoliko puta nedeljno. Uživajte. Šaljem vam zagrljaje i poljubac. I to je to. Ćao, ćao!